Rade Zagorac, Rade, nažalost, posle briljantnih partija protiv Albe i Krke ovde na domaćem terenu, usledio je poraz od Monaka, nakon 14 razlika u prvom poluvremenu, došli ste čak i u Egal, onako neki prvi utisak, ako ikako moguće da se kaže nešto. Pa nekako utisak koji se sada stiče ovako na neku prvu je da je bila loša utakmica za nas. Jednostavno ekipe ovakvog kvaliteta i ovakve popunjenosti u sastavu se nažalost ne pobeđuju u jednoj četvrtini. Za to je potrebna neka konstanta, neka prisutnost svih 40 minuta, ako ne 40, onda što bliže tih 40 minuta. Mi smo u tome danas zakazali i nekako odmah mi pada na pamet da povučem paralelu sa nekim porazima koje smo imali poput Cedevite, Derbija, Valencije. Tako da to je definitivno neki mali fokus i akcenat na neke stvari koje ova ekipa treba da prevaziđe, taj mali dodatni napor i dodatni korak kako bi postala vrhunska, u što ja nemam sumnje i apsolutno verujem u svakog od mojih saigrača i stručnog štaba da mi imamo taj potencijal i da ćemo to postati vremena. Da, razumijem. Samo mi reci, šta se dogodilo u tom prvom poluvremenu? Delovalo je da ništa ne može u koš. Baš loši procent. I jednostavno, oni su se pomalo kockali igranjem ispod našim bekovima. Kada je to slučaj, onda je jako zahtjevno i jako važno da se pogađaju šutevi. Ukoliko se to ne desi, onda nekako prirodno je da ekipa ulazi malo po malo u nervozu. Opet kažem, dosta slične stvari su mi se dešavale već u nekim utakmicama ove sezone. I opet kažem, to je taj mali psihološki aspekt koji mi moramo da prevazimo i moramo da rešimo, kako se te stvari ne bi dešavale, jer sasvim je prirodno i normalno da nemate šuterski dan i da jednostavno ne ide, ali onda neke druge stvari ne smiju da zakazuju, što se nama danas desi. Tako da, opet kažem, nemam sumnje u svoje saigrače i u svoju ekipu da se to desiti i na nama je isključivo rad. Evo ukratko samo sledi Zada, gostovanje. Pa jako, jako važna utakmica za nas, tradicionalno nezgodno je igrati u Zadru. Pobedili smo se u prvoj utakmici, onako dosta glatko, tako da verujem da neće imati manjak želje da to urade ponovo, pogotovo što njima isto jako važna utakmica. Tako da, pre svega, psihološki da se pripremimo za Zadru. Kako si ti osjećaš ovako? Dobro, sve u redu, malo umorno, ali to je sve sastavni deo i bit će to dobro za Zadru. Hvala ti, puno sreću Zadru. Hvala.